Kompanija Tigarade ima tri fabrike, Tigar obuća, hemijski proizvodi i tehnička guma. U ovim fabrikama radi 1250 radnika. Tigarade je poznato svetsko ime više od 8 decenija, ali su u poslednju deceniju obeležila dugovanja. Država je u više navrata pomagala oporavak ove kompanije. Siguran sam potpuno da će UPPR da prođe. Fabrika radi punim kapacitetom, ovo što smo pričali, mnoge fabrike su pogođene krizom. Nama je odličan pokazatelj da i sad radimo u tri smene, u tri fabrike, pun kapacitet. Radimo i na nekim entitetima da regulišemo dugove koji su još prisutni i po meni je neka svetla budućnost u Tigru i država će iskontrolisati i pomoći Tigru ako to bude neophodno. Za sada nije neophodno i možemo da radimo i stabilni smo. Ilić očekuje pomoć države oko pronalaženja strateškog partnera, uspešnu privatizaciju koja sledi i regulisanje dugovanja. Zakazan je nov datum ročišta za unapred pripremljeni plan reorganizacije ove kompanije. 17. septembar je nov datum ročišta, eto svi se nadamo da će sve biti ok. Opet imamo tih nekih 6 klasa gde bi trebalo da imamo većinu svih 6 klasa. Ovaj put sam potpuni optimista i nadam se pozitivnom ishodu. Tigarade je lider u proizvodnji gumene obuće u regionu. Do nove privatizacije fabrika će raditi punim kapacitetom, a očekivanja su da će ova fabrika uposliti još radnika.